kako se ljudi rastuže. Narode, molim vas, kad dobijete negativan odgovor što se pomirenja tiče, nemojte da se rastužujete. Zato što shvatite da je to najbolje što je najbolje po vas. Ne bi bilo dobro da je drugačije. Ne bi bilo dobro po vaš životni put. Znači, budite sretni što ste imali, što ste proživeli nešto s nekim, što ste bili u vezi s nekim, proživeli neku ljubav, osetili šta volite, šta želite, šta ne želite. I idemo dalje. Mislim, ljudi su zajedno dok imaju zajedničke lekcije da jedno od drugog šta treba da nauču u ovom životu. A onda počinje, ako neće ostati zajedno, onda tako to funkcioniše. Počinje da im se razilaze lekcije, duhovno se razvijaju u različitim pravcima. I više nema svrhe uopšte da budu zajedno. Jer onda to ne bi imalo tu lepotu i taj lep osjećaj koji je imalo pre toga.